jeste vi uspeli da razumete sve ovo? Pa nisam ni ja pa rekao da nije do mene. Dakle, što niste u sali kad se glasa zakon? Uopšte ne glasamo. Danas nećemo glasati, večeras nećemo glasati. Zašto ljudi nisu u sali? Pa bili su ceo dan u sali, misleći da će čuti priču o amandmanima. Da će im neko reći nešto što je predložio. A ceo dan vrte ko Švaba tralala jedno te isto. Prepričavaju mi iste priče koje su pričali pre 3 dana, pre 15 dana, pre 20 dana. Sada vidim da je nervoza pojačana. Da je stvarno nervoza pojačana i u tom kontekstu ja stvarno neću da dolivam ulje na vatru iz prostog razloga što nema potrebe za tim. Pustit ćemo ih neka malo budu nervozni, proći će to njih za jedno pola sata, gospodine Vesiću, nemojte ništa da se sekirate, imali smo i to i ranije. Prema tome, ali to je bilo pitanje kao za poslaničku grupu, pa iz tog razloga prosto da objasnim. Dakle, zašto poslanice nisu tu? Pa zato što su došli na vreme, došli jutro su 10, jutro su 10 sati očekivali nekoga da kaže nešto, do duša, ajde ruku na srce, ne mogu da grešim dušu, bilo je poslanika iz opozicije koji jesu branili svoje amandmane i govorili o amandmanima, ali to je tolika manjina da je prosto zanemarljiv broj ljudi koji su to radili. Uglavnom pričaju priče koji su pričali u načelu kad je bila rasprava, a veoma veliki broj, uključujući ovoga koje je sad govorio, je govorio ono što nam je pričao i na prethodnoj sednici, i na sednici pre te, i na sednici pre te. Faktički, evo, već godinu dana slušamo jedno te isto. Eto, zato verovato poslanicima dozlogrdilo, pošto verujem da neće uspeti da ih ubede u to da neki amandman podrže, nema druge nego da odu ljudi kući, a da puste one koji su podnosili amandmane i koji zato što su podnili amandmane moraju da sede ovde, a mi to što ih slušamo možemo, a ne moramo. Njihovo je da brane svoje amandmane, mi možemo svi da odemo, oni dalje treba da brane amandmane. Prema tome, ovo je vaša tačka, ali ajde bar probajte da budete u okviru dnevnog reda, ne boli, nije teško.